Ono što je bilo daleko, približilo se. Fudbaleri Rumskog 1. maja u subotu gostuju u ekipi Kozare. Prvo kolo prolećnog dela može mnogo doneti prvomajcima. Mladi Živković je sam uveren i očekuje 3 boda u ovom meču. Očekujemo pobedu, ićemo na pobedu, prošli smo pripreme svi. Većina ekipe je spremna, nije bilo puno povreda nekih. Mislim da će svi igrači biti spremni, da ćemo biti kompletni i očekujem da ćemo pobediti to. Šef stručnog štaba Rumljana je ipak oprezniji. Zna da ih čeka teško gostovanje, ozbiljna ekipa i borba za bodove svih 90 minuta. Jednostavno, utakmica je važna za nas. Ne samo ova, nego svaka, ali ova ima posebno značaj, pogotovo što je prvo kolo igramo sa direktnim rivalom za borbu za opstanak. Negde nam je Kozara ostala dužnik. Mislim da smo tu utakmicu pre svega nesrećno izgubili ovde na našem terenu, bili značajno bolji, ali to je fudbal, šta se radi. Mislim da dobro ih poznajemo, pre svega to je jedna ekipa disciplinovana, bez nekih velikih imena, ali onako dobro timski orijentisana. Tako da sigurno da neće biti lako, ali ono što je sigurno da mi gajimo velike, velike ambicije za tu utakmicu pre svega. Meč u Banatskom Velikom Selu se igra u subotu sa početkom od 14 časova i 30 minuta. A posle ovog gostovanja Rumljani dočekuju Dinamo iz Pančeva.